mesna zajednica je prvo mesto gde, gde stanovnik, odnosno čovjek, treba da, da pokuša da reši pre svega svoj problem koji ima. Da li je to kanalizacija, voda, učišćenje, uređenje ulica, prevoz dece od seoskih sredina do, do grada, pa tek onda da se pređe na drugu instancu, to je, to je lokalna samouprava. Kažem, postoji sijaset tih problema od prostorija za mesne zajednice, od lica koje će slobodno vreme da posvete radu u, mesne, u tim mesnim zajednicama, ali kažem, probleme ne treba stavljati pod tepih, probleme treba pokušati rešiti na pravi način, dugoročno, ne kratkoročno, i na taj način će manji broj problema biti ostavljen za, za budući period, a onaj manji problem može i na teritoriji mesne zajednice biti rešen. Šta najviše muči stanovnike mesne zajednice Slavonija u ovom trenutku? Imate li te podatke? O, veoma teško pitanje. Ako mi verujete, do sada niko nije došao da kaže ja imam takav i takav problem. Znači, to je mi 100% tačno. Kažem, možda neko ima problem, ali mahom izdajemo potvrde o prebivalištu na teritoriji naše mesne zajednice. Ako ima neki problem sa, sa vodom ili sa čišćenjem nekih odvodnih kanala ili tako, to, to rešavamo na, na licu mesta. Neki konkretan problem nema. Drugo, ne bih znao što da vam kažem. Iskreno vam kažem. Znači... I vaša poruka vašim komšijama, mogu da vam se obrate, je li tako? Naravno, ja sam dostupan od 0 do 24.